Na samom kraju sela, kuća prava, porodična. Nije bitno koliko je ta kuća velika, bitno je koliko ljubavi u njoj ima. Ljubav se osjeća, ali se ne vidi. Život u mraku, svakodnevica je porodice Stanivuk već 11 godina. Kažu da bez dece kuća ne raste. Malih Stanivuka ima 11. Umesto telefona u rukama, imaju samo ljubav. 11 godina mraka i 11 dece. Cela Srbija bruji o jednoj ženi koja se zove Milica Stanivuk. Živi ovde, baš u Čurugu. Jednog dana desilo se čudo, verovali ili ne. Milica je sa svojih 11 deca ostala bez dinara. I onda, kada je ugledala svoj telefon, polako su počeli da se javljaju dobri ljudi. Baš iz tog razloga i mi smo danas ovde. Rekla sam na početku priče 11 godina mraka. Šta to znači? Da kada je zima, da su deca već u pet u krevetu. Jer nema struje, nema televizora, u rukama im nisu mobilni telefoni. U rukama im je uglavnom veš, pošto veš mašine nema. A nema ni struje. Mi ćemo danas biti ovde i snimat ćemo sve dok nam vremenske prilike to dozvoljavaju, odnosno dok vidimo. A ja se nadam da u trenutku kada vi gledate ovu emisiju, da će možda gledati i oni. Da će imati priključak, da će imati struju i da će se zajedno sa njima radovati cela Srbija. Dobrodošli u porodicu Stanivuk. Dobar dan. Zdravo. Ok, idemo od najmlađeg. Zdravo, ja sam Ivana. Kako se ti zoveš? Koki. Koki. Dobro, zdravo, Koki. Zdravo. A ti si? Sara. Zdravo, Sara. Ćao. Ja se zovem Marko. Zdravo, Marko. Vuk. Ćao, Vuče. Zdravo, dobar dan. Ivan, jeste primetili? Strahinja. Strahinja, da li si primetio kako si... I uspravljam se, znači od najmanjeg ka najvećem. Ja sam danas vaša gošća i ja živim vaš život na jedan dan. Na zdravlje, istina. Hoćemo da se družimo danas? Hoćemo. Može. Videla sam tamo da su koke, imate i dvorište. Jel biste me malo vodili da vidim tamo šta se dešava i ko je sve tamo, pa da upoznam i ostalu braću i sestre? Može? Ajmo onda mi polako. Ajmo, ajmo. Ko je to? Teo. To je Teo? To je vaš pas? A imate i koke? Koliko ih imate? Baš ih imate mnogo. Ajde, koki, pa ne? A se plašite? Da. Ma neće koka ništa, ajde, slobodno. Ja bih te nosila, ali malo si težak, znaš. Pa ne mogu da te nosim. Kažite mi, šta jedu koke? Kukuruz. Kukuruz. A gde je kukuruz? Hoćemo da im damo malo? A ne tamo. Tamo. Aha. Dobro, znači one tamo jedu, neko im je već dao. Čime ćeš se ti baviti kad porasteš? Šta ćeš biti kad porasteš? Doktor. Doktorka. Hoćeš da me lečiš ako vam nešto boli? Neki sirup da mi daš, može? Dobro, to ćeš kasnije da mi prepišeš. A ti čime ćeš se baviti? Kuvar. Ti ćeš biti? Kuvar. Kuvar? Pa što ćeš sve da kuvaš? Pisulj. Pasulj? A sarmu? Pa to ti je baš lepo i nahranit ćeš mnogo ljudi. Izvinite, vi čime ćete se baviti? Ja želim da pilot. Ti ćeš da budeš pilot, da letiš, jel tako, mnogo daleko, da voziš putnike, da obiđeš ceo svet. Wow, to je super. Čime ćeš se ti baviti? Ne budem doktor. I ti ćeš isto da budeš doktor. Znaš li da će i ovo biti doktorka? Ovo je doktorka Sara, znači vi ćete zajedno da radite. I ja, Aleksandar. Aha, dobro, znači... Ja ću biti kuvar. Pa ne može, ti si rekao da ćeš biti kuvar. Kako ćemo sad? Doktor kuvar. Doktorski kuvar. Doktorski kuvar. Pa šta rade doktorski kuvari? Za koga kuvaju oni? Pišu. Aha, dobro, i oni kuvaju, pasulji pišu. A čime ćeš se ti baviti? Ti ćeš biti fudbaler, jel tako? Kako su, sve to divno zanimanje. Strahinja, čime ćeš se ti baviti? Ja ću biti sveštenik. Strahinja, to je nešto najozbiljnije što sam ja čula do sada od jednog deteta. Odakle sad ta ideja da ti budeš sveštenica? To mi se stiglo još kad sam bio mali.
A šta ti se tu najviše onako dopalo? Pa išla sam u crkvu pa sam i tamo kad sam gledao kako oni to radi, pa mi se to svidjelo. Zato što su kao s Bogom, pa to mi se svidjelo. A, ti bi isto volao da provodiš vreme s Bogom, da. U miru, jel tako, da. U molitvi i to sve. Pa to je, ostavio si me bez teksta. Stvarno ne znam šta da kažem. Doći ću kod tebe da se ispovedam i da se pomolim i da mi rešiš sve probleme. Bravo, svaka čast. Ja sam danas ovde kod vas zato što želim da pričam o vašoj mami Milici. Hoćete da mi pomognete u toj mojoj misiji? Da. Ali mogu još nešto da vam šapnem? Jel me čujete sad vi? Jel tako niste baš dugo imali struju? Pa 11 godina. 11 godina. Znate šta ima novo? Struja stiže uskoro. Odlično. A možete da verujete mi u to? Možemo. Možemo? Kad je Mile tu, onda i možemo da verujemo kad je Mile došao. Dobro. Znaš šta, postoji mnogo dobrih ljudi koji su čuli za vašu priču i žele da i da pomognu na svaki mogući način i da svako od vas bude i kuvar i doktor i sveštenik i da vam se sve želje ispune. A pre toga idemo da vidimo šta radi mama i šta rade bebe, jel tako? Tu su i bebe u kući. Da. Dobro, ajmo, pravac kuća. Mrak. Da li znate šta je mrak? Prvo da se upoznamo. Ja sam Aleksandra, imam 11 godina. Imam 6 braća i 4 sestre i jednu jedinu majku. Moja mama pere veš na ruke cijeli dan, svaki dan. Kada bismo makar imali tu mašinu, ali šta će nam mašina kada nemamo struje? A tata ne znam gde je. Valjda će i onda dođe kada dođe i struja. A možda i neće, nema veze, nisam sama, imam mamu i mojih 10 braća i sestara. Stanivuk, imam 38 godina, iz Čuruga sam, majka sam 11 dece. Milice, bravo je malo da kažem, stvarno. Hvala vam puno. Jel znate da vas mnogi u Srbiji zovu i da kažu da ste vi majka hrabrost? Pa ja nemam gde da pratim to sad što se objavljuje, ali ovo drago mi je da je neko stao na tu stranu da me podrži. Ova majka ne može da vidi i čuje, a nije ni slepa, ni gluva. Živi u mraku. Jednostavno, život je režirao, a ona je igrala kartama koje joj je život dodelio. Milica dobija socijalnu pomoć od 18.000 dinara mesečno, a odnedavno u jednoj privatnoj firmi radi njena najstarija ćerka za 6.000 dinara. Poklapa vam se taj broj 11. 11 godina u mraku, bez struje i 11 rodica. Kako je to da jedna žena, majka, sa 11 dece bude bez struje? Pa znate šta, ja nisam nikad se obraćala za pomoć da bi mi neko pomogao, a sama nisam mogla. A moj otac je u ovoj kući ostao bez struje pre 11 godina i nismo imali mogućnosti da platimo priključak i da bi imali struju. Koliko ste novca dugovali za struju? Otac je dugovao oko 2 miliona dinara. Da. Dosta je velik dug mu bio i onda je to isključena struja. I onda kad smo se mi doselili u kuću, kuća je već bila bez struje. To je 11 godina. I sada evo kako već pada mrak, pogotovo u zimi kad ranije pada mrak. Jel stignete sve da uradite s obzirom stignemo na to sa, da... Stignemo mi da se, jer krenemo ranije. Ja sad krenem da grejem vodu deci da se kupaju, ono do 5 sati bude ugrejeno sve i onda krenemo redom. Kupamo se na 2 sata, ali dobro. Kod nekog to možda traje pola sata, sa njih 11 kod nas, pošto nosimo sve, nosiš šerpu, kupatilo, nosiš se, prosipaš da bi mogo da dalje da se kupaje i tako.
Struja je isključena zbog duga, a pre 3 godine dobili su rešenje za novi priključak, za koji je tada trebalo izdvojiti 160.000 dinara. Sada je iznos još veći, a njima je nemoguće da to plate jer jedva preživljavaju. Da, vaš otac, kako je uopšte došao do tog duga od 2 miliona dinara? Pa on je imao dug koji je tačno jedan računa nije mogao da plaće, jer zapravo takvu situaciju da nije imao ni posao ni ništa, nije mogao da plaće. Onda je to tako išlo u nedogled, onda je posao tužen, pa je išla kamata na kamatu, onda je to se negde bilo baš dosta se plati. Sam račun nije bio toliki, ali i te kamate i sudski troškovi i sve to. E, posle su isključili struju, posle 5 godina su mu otpisali dug. A šta se dešavalo sa zelenašima? On je uzeo od zelenaša 5.000 evra. Za tih 5.000 evra mi smo izgubili kuću. I zemlju. Borili smo se, evo, punih 10 godina da je vratimo nazad. Ja sam morala da neke stvari u životu uradim da bih mogla da vratim kuću. Jako je teško pričati o tome. Ja sam se bojala samo da ne da budemo izbačeni iz kuće, jer meni bi oduzeli decu. Gde bih ja sa mojim decom? To je bio jedini cilj vraćanja ove kuće, da mi imamo krov nad glavom. A zapao je u taj dug od 5.000 evra, da bi na kraju on dao tom čovjeku sve kad se sračuna i zemlju koju su nam prodali i kamate koje je on davao redovno 500 evra mesečno i tih 24.000 evra što smo mi otplatili kuću. I to sve u ratama, tako kako smo kad imali, tako smo davali. To sve kad se sračuna, to je bilo nekih 50-60.000 evra. Preživljavanje. Koliko je Jorgana potrebno za svu decu da im ne bude hladno? Loži se tek uveče, preko dana ne. Porodici Stanivuk se dan završava u 5 popodne, a početak njihove propasti počeo je prilikom dogovora sa zelenašima, čije su kamate dostigle vrednost od 500 evra na mesečnom nivou. 3 puta smo bili iseljavani iz kuće. Da, 3 puta. I kako dođu i... Da, dođu. Prvi put su nam sve izbacili iz kuće. Sve što smo imali od nameštaja, od bele tehnike, sve su izbacili napolje. Ništa, pola stvari nismo mogli da iskoristimo, posle da unesemo. Pošto je nama kuća otvorena, vrata nisu bila zaključena, mi smo se vratili unutra. I tako smo nastavili da živimo to. Isto tako drugi put, isto tako treći put. Sa sve decom. Pa tada nisam baš imala 11 deca, ali sa njih 4, 5, da. Su se plašili? Pa oni se nisu plašili, ja sam ih sklanjala. Sklanjala sam ih od situacije, ili sam ih vodila kod tetke, ili ih je moja sestra pričuvala, tad su mi baba i deda bili živi, mamini roditelji u selu, ili pa su onda bili kod njih, ili sklanjala sam ih od toga da ne vide. Ste sada Milice vratili kuću? Da. Da, kuća je vlasništvo moje sestre. Kako se sve to preživi, jel ste... Verujte, ne preživi se. Ne preživi se, ja mislim da će me to ceo život moj boleti. Ne preživi se, te scene se ne prežive. Ne preživi se to zvanje telefonom, platite, dajte. Ili ćemo vas istarati iz kuće. Znate, kad vam neko kaže da će vas istarati iz kuće, a vi imate malu bebu koja je operisana, koja, to je bilo kad Ivan bio operisan, koja je operisana, koja, ne znate gde ćete, šta ćete. To su jako teški dani bili. Ste probali nekome da se obratite tada za... Ne, Milo, ja sam se... Pošto moj otac nije išao u sud, kada se to vodila ta parnica u sudu, kad je to bilo, ja sam išla kao dete, još imala sam 17-18 godina, 20, ajde. Da kažem, išla sam u sud, ali nikad nisam bila primljena u sud, da mogu da saslušam, da čujem šta govore oni međusobno, pošto je bio tu taj čovjek koji je, od kog je otac moj uzeo novac i sudija, i to je sve išlo onako lepo. Tako su oni želeli. Jasno, i nakon toga i tri dok se struju ne možete sami da se izborite i da stanete na put, nemoguće. Nemoguće, Mila, ne mogu više. Meni je drago što ste
i pored tog straha od te osude, eto koliko žena jedna ima dece, pa sad još i nešto traži. Drago mi je što ste progovorili, što se čulo za vas i što se cijela Srbija digla na noge da vam pomogne i da vam... Evo, beskreno i hvala. Ja koliko sam sada primila pomoć od ljudi koji su došli, donili su moje deci kolica, hranili su, donili su mi i finansijski su mi pomogli. Ja si njima svima zahvaljujem od srca. Ne znam kako bi. To jutro prvo kad sam počela da primam, kad sam prvi put dobila novac na račun, ja nisam imala da kupim hleba, nisam imala ogreva, nisam imala ništa. Plakali smo ja i deca od sreće. Jako je teško, osude su same teške. Ja sam se bojala najviše da me neko ne osudi što sam rodila 11 dece. Nisam ih rodila nikom drugom, rodila sam ih sebi. Ja ih volim, oni su mojih, ja ih vaspitavam. Mi delimo parče hleba. Bojala sam se, ali sam morala nešto učiniti da bi moje deci bilo bolje. Ne bojim se. Stavite me na lomaču, na lomači ću goreti za njih. Jel vidite, milice, sad onih 500 evra od Zelenaša što vam je neko uzimao, eto, tako da, nekim zakonom koji nije priznat nigde, nego samo u svetu tih Zelenaša. Da. Sada vam se nekako vraća taj novac. Da. Vraća meni Bog svedok da ja nisam loša osoba i da nisam nikom ništa loše učinila u životu. Da sam se borila samo da spasim ono što je naše i da ne ostavim bez svoje dece. Porodica je preživela pakao zbog Zelenaša, kojem je njen otac 3 godine svakog meseca na ime kamate plaćao po 500 evra. Ukupno 18.000 evra. Ali dug nije mogao da izmiri, pa je sudskim putem, po ugovoru o hipoteci, najpre izgubio zemlju, procenjenu na 26.000 evra, a zatim i kuću. Nijedan od muškaraca u Miličinom životu nije mogao da se nosi sa nedaćama koje je život slao. Poštovanje za sve mame koje obavljaju dvostruku dužnost zbog toga što muškarci nisu odradili svoj posao tate. Milice, jel možemo nas dve sad kao dve žene da pričamo o svemu što se dešavalo ranije, u smislu možda da mi objasnite gde je njihov tata, kako se to dešavalo, ili nećemo da pričamo o tom? Ne. Dobro. Oni da su vredni da ih spomenem, oni bi bili tu pored njih. Tako je. Ne bih da pričam o njom. Tako je. Znam samo da su kad vam je da ste nekad razmišljali o tome, kad vam je najteže bilo u životu, oni su odlazili. Jeste. Jeste. Da li je moguće da jedna žena napravi tako, da nema osjećaj da će možda nešto tako da se desi? Mi žene smo sklone tome da grešimo. Da. Da, ali gledajte ovako, prvi suprug, on je ovaj, prema meni i prema deci izuzetno bio loš. Ja to negde nisam videla, ali negde sam želela tu porodicu, pa zato i vjerojatno nisam videla tu drugu stranu. Međutim, negde kad se već to odmicalo, počeo da bude bezobrazan prema deci. Najstariju je ćerku udario, tako da ja preko udaraca ne prelazim. Ja ih nikad udarila nisam, tako da ne dozvoljavam niko da ih udari. I tu smo se i razišli. Znam da je negde u inostranstvu, a sada gde je, šta je, ne znam, nema se deci, niti ne. Vrata su mu otvorena, kad god bude htela da vidi svoju decu, ja mu ne branim. Ali što se tiče nekih drugih stvari, nekog pravdanja ili ovako, ako nama, to ne treba. Ja sam se za njih borila i daće Bog, izborit ću se i da budu pravi ljudi onakvi kakvi trebaju. A u drugom suprugu ne bi. On je bio dobar čovjek, bio je prema nama dobar, ali verovatno mlađi je od mene. I verovatno nije mogao sa ovom situacijom da se izbori. Porodica Stanivuk je dugovala više od 2 miliona dinara za struju, zbog čega su pre 11 godina završili u mraku, u kojem i danas žive. Svako dete zaslužuje da ima srećno i bezbrižno detinjstvo za uspešnu budućnost. Njih ima 11. Najstarija ćerka ima 18, a najmlađa Teona tek 4 meseca. Želja im je da uče bez sveća, koje vrlo brzo nestaju,
pa kako kažu, moraju da štede. Da li ste od uvek mislili da ćete imati 11? Da, želela sam imala više dece. Nisam mislila na 11. Jer onako mislila sam neku brojku, imaću puno dece. Tako da je meni bilo misao na imenica da bude puno. Ali gledala sam u komšiluku, svi su imali. Moja Nataša se rodila, sestra moja, kad sam imala 12 godina. Ja sam od uve želela veliku porodicu i bila sam sama kao dete, svi se igraju, imaju nekog, ja nemam nikog. I onda kad se Nataša rodila, onda je bila moj centar sveta. Bila je moja lutka živa. Ja sam za nju sve. I ona je za mene sve. Mi se volimo, ja vam ne mogu pisati koliko, ja nju volim kao da je moje dete. Da je tako je volim. I onda sam, kad sam postala majka prvi put i kad sam osetila to što znači biti majka. Ne postoji ništa lepše. Ništa lepše. Meni njihovi poljupci, zagrljaj, njihova mama, to ja ne znam šta bih rekla. Meni svako od njih zove drugačije. Ivan me zove majkuljo moja, Strahinja, on majko. On ovi mališani mama, mamici. Pa meni je puno srce samo kad njih čujem. Ništa mi drugo ne treba. Oni su moja snaga. A želela sam, kažem vam, želela sam puno, ali nisam razmišljala o tome sada da broj neki postavim sebi, pa, ali Teodora kad sam rodila, tada sam imala blizančku trudnoću i izgubila sam jednu bebu i Teodor se rodi u 6. mesecu. I posle njega mi je urađena sterilizacija u Betani, to je jedini put kad sam imala carski rez. I posle toga sam ostala u drugom stanju, posle 3 meseca sa Teunom. Zato ja kažem da je moja Teuna Božji dar. Je morala da se rodi. Praktično je nemoguće, da, da se rodi. Da, da, da. I ona je moj Božji dar. Izgleda, Milice, kao da se vi svaki put rodite kada rodim dete, da, ponovo. Da, to tako negde izgleda. Tako se i osjećam i ja. Mada sad zdravstveno malo nisam ni ja baš najbolje, ali držim se onako. Sve, imam tu neku energiju što koja se rodi sa samim rađanjem i detetom. Onog trenutka kad se dete rodi, rodi se i majka. Nikad pre nije postojala. Milica se rodila i ponovo oživela čak 11 puta. Smiljana je moja najstarija ćerka, ona ima 21 godina, tačnije puni sad u maju. Ivana, ona ima 18 godina. Strahinja i Ivan su iste godine rođeni. Strahinja je rođen 1. januara 2008. godine, a Ivan je rođen 25. decembra 2008. godine. Strahinja ima 14, Ivan ima 13 godina. Aleksandra, ona ima 11 godina, Vuki, on ima 9, Marko, on ima 6, Sara ima 5, Konstantin ima 3, Teodora ima godinu i po dana i Teona ima 4 meseca. Jel znate koji broj cipela nosi? Naravno. Još teta mi kaže? Naravno. Ivana, Smiljana, ona nosi 38, Ivana nosi 41, Strahinja nosi 41, Ivan nosi 41, Aleksandar nosi 39, Vuko nosi 38, Marko nosi 30, Sara nosi 29, Konstantin isto nosi 29, Teodor nosi 24 i Teoni još nismo kupovali cipelice. Ali ima 4 meseca, da. Zemljivne hodajuće. Nadam se da su svi zapisali brojeve, to su im brojevi za loto. A koliko žele da učine dobro delo, bolje to nego da se igra na sreću. Rekli ste mi, Ivan i Strahinja su se rodili u iste godine. Iste godine, da. Kako je to bilo moguće? Da, pa ja sam Strahinju rodila 1. januara i kad sam ostala u drugom stanju, ostala sam momentalno, bukvalno posljednje godine. I kad sam otišla kod lekara, kaže, ste u drugom stanju. Ponovo, pa sad, ja ću roditi, nema šanse da bi sklonila dete, to je Božji dar. Nema šanse. I kad se meni doktor kaže, Milice, vi ćete se poroditi u ovoj godini. Ja toliko sam volela. Imaću dva sine, dva sine, nisam znala će biti sine, ali kad sam već sadla, jedan je početkom godine i jedan krajem godine. U istoj godini, a nisu blizanačka trudnoća. Kako su doktori reagovali svaki put kad vas idete poziti? Znate šta bi vam rekla? Ja tu ima i loših iskustava i dobrih iskustava. Ima ljudi koji onako dođu sa oduševljenim kad čuju. Pa evo sad kad sam bila sa Teunom, čuju
i lepo se osjećaš. A imaš, kada odeš tamo i vidiš da, da je to negde, onako te gledaju, o Bože, vidi ovu ludaču, znači 11. put je došla ovde ili ne znam, znate, onako, svašta je. Valjda svi smo različiti. Da li Teodor ima nekih određenih problema što se tiče disajnih? Nima, da. Teodor je rođen sa 6 meseci, rodio se 24. juna. I jako mi je teško kad o tome pričam. Teodor je jedva preživao. On je imao svega kilu kad se rodio i odnešen je odmah u dečiju bolnicu. I nisam ga ni videla. 2,5 meseca je bio u bolnici, za tih 2,5 meseca on ima pneumoniju i mora da se inhalira. Inhalira se od kako je rođen. Pije singular uveče, to su, ko ne zna, granulice za pluća, olakšano disanje i njemu je svaka prehlada teška. Vi vidite baš sada kako je on prehlađen i koliko teško diše i onda je i nervozan i sve, ali ovako kao dete on jako lepo napreduje. Nikad se ne bi reklo da je on, da je on dete koje je rođeno sa 6 meseci ili i ima sada trenutno što je problem, to je okice mu idu, ali to imamo zakazano sad kod očnog, pa nadam se da ćemo to moći da sredimo. Ne bih sad da vas zadržavam, znam da treba inhalacija, je li tako? I... Da, izvinite, ja sam samo njega da inhaliram, pa... Važi, pa ćemo, pa ćemo mi da nastavimo, posle može. Je trebalo mnogo vremena da skupi hrabrost i da svoju priču ispriča celoj Srbiji i da čuje, jer sama dalje nije mogla. Ono što je bitno u ovom trenutku jeste da ona nije sama i da smo ne samo mi tu da biste vi mogli da vidite i da joj pomognete, nego i da vam objasnimo celu priču. Meni je bilo teško da shvatim da u 21. veku neko nema struju 11 godina. I kada je Milica rekla da treba da inhalira jednog od najmlađih, Teodora, zato što ima pneumoniju pluća. Mislila sam ide na inhalaciju kao što se to inače radi. Međutim, iza mene nećete videti šta je sada trenutno, jer je mrak, kako pada mrak, tako se sve slabije vidi sve u kući, je agregat. Čovek koji im dosta pomaže, odnosno Mile iz humanitarne organizacije kojeg ćete upoznati uskoro, je otišao, to jest doneće nam benzin, gorivo da bi mogli da pokrenu agregat i na taj način da inhaliraju malog Teodora. Ne. Bez goriva agregat ne radi. Bez agregata struje nema. I inhalator ne radi. A maleni Teodor ne može da čeka. Zdravlje je uvek na prvom mestu, zar ne? Kao 10. dete, Teodor je rođen u 6. mesecu trudnoće. Imao je samo kilogram kada je došao na ovaj svet. Srećom i nekim čudom, pojave se prijatelji u nevolji, čije malo nekome predstavlja rešenje najvećeg problema. Thank you.
pre nego što vas predstavim svima koji nas sada gledaju, rekla sam već, otišli ste po to gorivo, je li tako? Da, da. Koliko sad treba goriva da bi se, eto, jedno dete inhaliralo i da bi se završilo sve to što treba da se završi? Pa, Ivana, mogu vam reći da svake nedelje donosimo po 10 do litara, nekada i više, sve zavisi kakve su potrebe, ali da, gorivo je itekako potrebno za inhalirati dete i to je ono što je sada primarno za ovu porodicu, jer to je alternativni način kako bi oni uspeli da dete inhaliraju. Znači, 21. vek, nema struje, da nema agregata, ne bi bila moguća ni ta inhalacija. Ja sam preko vas i došla do Milice, preko vašeg broja telefona. Vi ste čovek, tako da kažem, narodski, kojeg ova deca često pominju. Dakle, ja sam došla ovde, oni kažu Mile, Mile, doći će Mile. Pa ko je Mile? Mile je za njih jedan čovek koji dođe i eto, donese benzin, donese pelene, da im veru u neko iznenađenje, ili tako da će se nešto desiti. Jeste, zaista tako, i meni je radost da to mogu činiti, da budem upravo toj deci neka vrsta utehe, radosti, jer često se igramo i nekako nosim se sa njihovim potrebama i ono što najvažnije, ne mogu biti imun na njihove potrebe. 11 dece, ova porodica, 5 uveče, pada mrak, nema televizije, nema igrica, nema zabava, ide se u krevet. Jeste, upravo tako, da. Ovo je ono što je posebno za ovu porodicu, da oni zaista žive jedan drugačiji život od naše dece, od dece koje imaju, hvala Bogu, uslove. Oni, kada pade mrak, tu već kreće kupanje, večera. I ono što je meni najviše mi dirnulo jeste da starije deca čitaju mlađe deci priče i da tako mlađe deca odlaze na spavanje i eto, to je na njihov način kako oni završavaju jedan običan dan. Šta vas ovako kao posmatrača najviše pogađa što se tiče porodice Stanivuk? Je li to struja? Je li su to uslovi? Šta je to? Pa bukvalno sve. Taj deficit sa strujom, tako, koji im dosta odmaže, naravno, jer u porodici imamo malog Teodora i Teonu koji su bolesni. Teodor je rođen sa 6 meseci i nisu mu razvijena dovoljno pluća i često su potrebne inhalacije, kao što sam rekao na početku. I to dosta težava, kao i naravno ti uređaj koji su im isto potrebni, ali kad nemate struje, znači sve je to beskorisno. Takođe, ono što majka Milica s čime se bori jeste da svako toj deci pripremi hranu, da sva ta deca imaju dobre i tople obroke i ja ovog puta skidam joj kapu da ona to uspeva sve sama. Je li planirano još nešto konkretno za ovu porodicu? Jeste, jeste. Kad dođe i ta struja i kad se reše ti osnovni problemi? Jeste, naravno, naša organizacija ima zaista dobru strategiju za ovu porodicu, a to je plan da Ivani, najstarije ćerke, obezbedimo vanredno školovanje i dodatan posao kako bi ona mogla dete i da na neki način privređuje i da ima vanredno školovanje i samim tim da se osjeća korisno. Druga stvar jeste da nam je želja da ovoj porodici pokrenemo neki mali privatni mini biznis, a to bi značilo da obezbedimo neke kokoške, tovne koke koje bi oni kasnije mogli da li prodavati ili pak da su proizvodnja kozijeg mleka i sira koja je itekako velika potražnja na našem tržištu. Tako da, to su neke dve stvari koje sada razmišljamo i gledamo sa Milicom koje bi bilo najpraktičnije i najbolje rešenje za njih. Mile, hvala. Mi ćemo svakako još da se družimo. Ja ću sada Milici da saopštim jedno iznenađenje. Nisu iznenađenja samo za decu, je li tako? Da, tako je. Nama se javio jedan čovek gledajući i čuvši za vašu priču, pre nego što smo mi došli, koji je rešio da njima, eto, pokloni 6 puta 500 evra, je li tako, svaki mesec. Ja ću to njoj reći, njoj će to sigurno mnogo značiti. On je želao da ostane anoniman, ali
evo da i svima kažemo, da ljudi čuju, da slušaju šta se govori, šta se piše. I mislim da će biti srećna kad nula više ne bude bila na računu, je li tako kako je rekla? Tako je. Eto, i meni to zaista je jako veliko ohrabrenje da postoje tako divni ljudi koji su pre svega humani, bez obzira na ovu situaciju koja je ispod breme zbog ovog COVID-a i zbog svih ovih poteškoća koja se nalaze naš narod, da opet naš narod se uzdiže i spreman da pomogne, i to je lepota našeg naroda. Ovog puta zaista želim da se zahvalim svim dobrim ljudima, svim prijateljima i partnerima koji su zvali, koji su rekli, ej, mi smo tu, hoćemo da pomognemo, i stvarno svaka čast i svako dobro im želim. Hvala i vama, Mile. Da nije vas, ne bismo ni mi čuli ni došli. Hvala vam u srcu. Idem da se igram, malo i da radim, malo i da prenosimo priču dalje, pa se nas dvoje čujemo. Naravno. Hvala vam u srcu i svako dobro. Hvala vama. Teško je. Lepo je sa decom, to je najlepši deo, ali teško je živeti bez struje. Teški su poslovi koji se moraju obavljati bez struje. Neko ko pere veš mašinom završi za sat vremena. Oni peru po cijeli dan. Kuvaju na plinskom šporetu, greju vodu za kupanje. Teško je, svakodnevne obaveze su vrlo teške, kaže Milica, kojoj nekad brže prođe godina nego dan. Četiri sata dnevno, 365 dana u godinu, i ova žica je puna. Mašine nema, pere se na ruke jer nema ni struje. Najstarija ćerka Ivana, koja zajedno sa majkom najviše pere ovaj veš za celu porodicu, morala je da napusti školu jer je godišnja karta do Novog Sada koštala 10.000 dinara. Oni za to nisu imali novca. Srećom, i preko dobrih ljudi i onih koji su čuli za ovu priču, Ivani će se obezbediti vanredni nastavak školovanja. Ona već radi, tako da na neki način može da doprinese i porodici, i da i braća i sestra imaju, ako ništa, siguran obrok tokom svakog dana. Ono što Milica ne zna jeste da do ove priče mene nije dovela ni humanitarna organizacija, niti neka bilo koja druga organizacija, nevladina ili nevladina organizacija. Doveli ste me vi, odnosno jedan čovek koji je rešio da ostane anoniman i da ovoj porodici donira 6 puta po 500 evra, čime će im biti olakšan ne samo svaki dan, nego će konačno moći da reše i ovu struju. Mi ga ovom prilikom pozdravljamo i drago nam je što se nije slikao, jer je na taj način pokazao da svi mi koji imamo najveće srce ne mora za nas ni da se zna. Bitno je da je ova porodica srećna. Razlog po kojeg smo mi danas došli jeste da, kako smo mi u stvari vas našli. Dobri ljudi su nam pomogli da vas nađemo, tako što su želeli na neki način da učestvuju zajedno u vašoj borbi. I ja sam tu da prenesem da je 6 puta po 500 evra uplaćeno na vaš račun. Mislim, već znate.
između ostalog ima mnogo, mnogo ljudi, ali eto, to je ono što ja donosim. I ovaj, ta osoba žela da ostane anonimna, pozdravlja vas mnogo i nada se da će vam pomoći. Kako ne, hvala vam puno. Iako anonimno, pozdravite ga puno u ime moje dece i zahvalite mu se mnogo. Hvala vam puno. Nema na temu, nema na temu. Još nešto, sigurna sam da nikad niste išli na more i tako to je. Ne, ne, to je kod nas, baš puno. Ni struje, ni svega. Kad... Ako neko, bilo ko od vas želi možda Milicu da pošalje na more, može, a to možda možemo i mi da uradimo ukoliko nam se opet jave dobri ljudi ili ću ih ja zvati, pa kad se nekako pogodi da nisu svi u školi i po vrtićima, bilo bi lepo da odete. Jeste da ćete puno zauzeti pola autobusa, šta se radi? Sad da, voljeli bi da. Drago mi je što se ljudi javljaju u tako velikom broju. I meni isto. I dolaze kod vas i zaista kao da nešto postoji. Sad je vreme da vas prati i nešto dobro, a ne samo loše stvari. Posle ovolike godine, da. A hvala vam mnogo što ste nas ugostili danas. Hvala i vama što ste nam došli. Mrak pada, ja ću sada da idem, znam da je vreme za spavanje. Da. I vidimo se kad se pokrene novi biznis i možda kad stignu i neke životinjice ovde kod vas i kad svi budete trčkarali po dvorištu i po bašti. Hvala. Može, Mila, hvala vam puno. Pozdravite decu. E, i još nešto, niste nikad sami, nikad. I tu su i deca vaša i sad smo svi uz vas, tako da... Hvala vam, ponovo hvala. Eto. Ćao, odak ja. Ja sam Milica Stanivuk. Ostavljena žena. To sam, eto, u vašim očima. Imala sam dve ljubavi. Bivše, zaboravljene. Iz te ljubavi imam 11 dece i 11 godina mraka. Nemam struju i nemam posao. Tiho patim i tiho se borim. I moram da vam priznam, majčinstvo je najveća i najteža stvar. A ja svoj život ne bih menjala ni za šta na svetu. Samo majke mogu razmišljati o budućnosti, jer je rađaju svojoj deci. Izgleda da će san ove porodice uskoro biti i ostvaren. Iz Elektrodistribucije Srbije su nam rekli da će u najkraćem roku postaviti brojilo i da će ova porodica posle 11 godina mraka ugledati svetlost. Ovakvu priču može da izrežira samo život. Bio je ovo film Milice Stanivuk. Ja sam ostala bez teksta. A vi?